Nakon pauze za reklame, voditelj Milo Milošević se ponovo obratio za drugarima i emisija Pretres nedelje je počela. Prva tema koju je Milan večeras pokrenuo bio je komplikovani odnos između bivših supružnika Anabele Atijas i Gage Đegani i pevačice na bolnoj ispovesti u maltretiranju koje njen tadašnji suprug vršio nad njom. Nikada nisam prestala da imam taj bes. Moj organizam reaguje na njega, to nije mržnje, ja ne mrzim nikoga. To je nešto, taj bes što se nisam izborila za sebe, koji mi razara organizam. Teško mi da ostanem dostojanstveno, to nije moguće. I onako su svašta pričali, meni sve najgore misle, rekla Anabela. Zašto si ga štitila, pitao je Milošević pevačicu koja do ulaska u zadrugu nije želela da iznosi sve detalje o ovoj bolnoj temi. Najviše sam štitila decu, znam koliko bi to uzburkalo decu i javnost, to je jedna od tački. Njih sam štedjela od medija, ne znam da li sam im učinila medveđu uslugu. Verovatno je trebalo da ih skupim i idemo na terapije. To nije bilo ljudsko, šta mi je radio, dodala Atijasova. Umeđu vremenu se pojavila priča o izvesnom Alenu koji je pričao protiv Lone Đegani i Anabele, koga su Marko Miljković i Gagi pozdravljali, a onda je pevačica otkrila zbog čega je ušla u zadrugu 3. Ja ovde nisam došla da se dokazujem, već da kažem šta sam preživela. Danima pokušavam zašto sam sada ušla. Zabolelo me i to što sam joj rekla da ne navlači hejt na mene. Ona je ušla, iznela priču i tati i naciji, pa rekla da je to sakrila od mene, pa je kao jadna pobegla u zadrugu. Tu sam se naravno prepoznala u priči. To me je nateralo. Čak nisam htjela da pričam o nasilju, nego da je izdajica svoga roda. Luna je toliko plakala zbog Jelene, a on je vređao. Sve mi se skupilo, opet je bila priča da sam ja kriva za raskid, pa za čestitku, to je strašno. Čestitka je bezazlena, ona je tu napravila žrtvu od sebe, njih dvojice su je ubacili, pričale Anabela. Ne možeš da pričaš da si me izgubila, možeš samo da me se odrekneš, uzvratila Luna. Luna, odbacuješ me, uspela si, nemoj da jedeš svoja G, postala si da podržavaš i govoriš da je neka devojka nešto zaslužila, ti nikada to nisi govorila, pretvaraš se u nekog drugog, nisi to više ti. Nisam uspela kad je ono u pitanju, razočarana sam u sebe. Nemoj da mi se ubacuješ više u reči, ja sam tvoja majka, poručila je Anabela.